da se ne ponavljamo šta smo do sada radili, ali ono što je tragično jeste znači da zastupnik kapitala, znači uspeli smo da raskinemo ugovor tvrdeći da su ti ljudi to što jesu i sad se pokazalo da su oni direktno vezani za najveće kriminalce u Srbiji koji juri ceo Interpol svetski, a ne samo naša policija. Međutim, kada su došli novi ljudi, mi smo dali predloge šta treba da se radi, niko od naših ljudi nije ušao u upravni odbor, nema nikakve saradnje. Ne, niko nije zvao isto, znači na sve naše pokušaje oni rade kako rade i sada mi moramo da dobijemo 2009. Mi imamo 2008. poslednju, sad treba zakonski da dobijemo 2009. da bi napravili analizu u 2009. kakva je situacija. Ono što je važno, vaš kao vaš konsultant, znači ne treba prodavati akcije, vidimo da delimično neko proda 10-5 akcija, neko je 23. marta prodao 10 akcija, verovatno u nevolji nekoj, jedna akcija je 1200 dinara. Ljudi, ali ja sam non stop na terenu cele regije i suda, mislim, ja duboko verujem da taj čovjek stvarno to iz očaja uradio, jer mu 12.000 dinara verovatno treba za neke lekove ili nešto i užasna je situacija. Kogod može da ne prodaje akcije. Ideja moja koja je počela 2007. i uspela je, evo, konačno, znači počela je od isto ovako udruženja, moju ideju sam ja pretočio u udruženju, oni se saglasili, sindikat se saglasio, izašli smo u javnost, prvo su se smejali su se. A onda je to danas prošlo i u PKB korporaciji 70% kapitala je prešlo u ruke grada Beograda. Pošto ovo je ogromna kriza, koja se tek zahuktava i tek kreće ova kriza, po nekim našim proračunima, ovo što se u Grčkoj radi, sad će Italija, Španija, redom, tako dalje, ova kriza će trajati 10 godina. Ovo je jako opasna kriza, zato što da vas koga bude interesovala da to ne pričam dalje. Znači, u tom, i svi koji beže, ja zastupam strane neke kompanije, i svi beže u, iz dolara, evra, beže u nešto što je konkretno, nešto što ima zemlju, nešto što rađa. Gde treba ulagati kapital? U zemlju. Ako ste zaboravili gde su vam deda, baba i ostali, gde vam je, znači, idite tamo jer ova kriza kad krene, teško će biti ljudima u gradovima koji ne budu imali nikoga na zemlji. Pošto se vaša kompanija nalazi u strateškom području i važna za lokalnu samoupravu, i važna za regiju, i važna za Banat, i važna za Srbiju jer ima takve potencijale, onda je ovo naša ideja. Ukoliko vi to danas prihvatite da izađemo, mi ćemo to stručno napisati i obrazložiti, to je naš deo posla, da predložimo da lokalna samouprava uzme paket akcija većinski i da mi budemo sa njima. Znači da nema većinskog vlasnika u oblasti privatnog kapitala. Da vam kažem, za ove koji nikad u životu nisu na tržištu napravili ni jedan dolar, ni jedan evro, ni jedan dinar, trenutna situacija u svetu da taj odnos, partnerski odnos, javnog i privatnog je sve veći. Samo ludaci prodaju Telekom, samo bolesnici. Samo oni koji, firma koja dobro radi nju prodaje, što niko živi na svetu ne radi. Jer Telenor, ovaj 063, on je vlasništvo Norveške države. 53% akcija je vlasništvo Norveške države. Zašto ne bi 70% akcija Vršačkih vinograda bilo u vlasništvu opštine? Pogotovo pred novim zakonima koji slede u narednim mesecima i godinama, da će se opštinama izvorno vratiti vlasništvo. Velike banke koje su sada velike počinjale su pre 150-200 godina od lokalne samouprave, od opština, pa su postojale banke. Znači, sad idemo, se vraćamo opet tome da će lokalna samouprava imati svoj kapital. Jedna od ideja je da bi se, gospodo, znači imali smo one koji se sad ispostavili da su imali kriminalan novac, novac od droge, su uložili u Vršačke vinograde. Pa smo to srušili. Znači, takve smo imali protivnike, Agencija za privatizaciju je zatvarala oči i rekla, ne, to je super i sve ono što smo, znači, izborili smo se da se sruši kupoprodajni ugovor. A onda, umesto da napravimo jednu jaku ekipu koja će podići Vršačke vinograde, gde ćemo se okružiti strateškim partnerima, pa između njih u jednom takmičanju odabrati ko je najbolji, znači, imali smo potpun prekid kao da se nastavila politika tadašnjeg većinskog vlasnika. Znači, u nama su gledali svoje neprijatelje, u vama i nama, iz prostog razloga što mi nemamo šta da krijemo. Znači, vi
nemate, imate svoje akcije, imate svoje godine života koje ste tu proveli, a mi smo konsultanti čiji osnovni cilj znači da zaštitimo vašu imovinu i znanjem pokažemo da ta firma vredi. Znači nismo nikakav kontakt imali i sada ide ovaj obavest, znači ovaj o tenderskoj prodaji. Da ne bi dužili, znači zaključak je ne prodavati dalje akcije, treba ići do kraja, do kraja, znači a kraj znači je ili velika kompanija da dođe pa sve kupi to, a da to bude kompanija koja će imati svoju razvojnu strategiju, mi imamo paket akcija, znamo koje su cene i tako dalje, ili da pokušamo sa tom idejom znači da dobijemo partnera u lokalnoj samoupravi i da paket akcija koje mi imamo, naši ljudi uđu u upravne odbore i da na taj način podižemo više vršačke vinograde. Što se tiče samih akcionara, svako je vlasnik svoje akcije, može s njom da radi šta hoće, ali mislim da je zločin prema vama samima, prema vašim porodicama, prodavati akciju po 1200 dinara, to je vam pamet. Zato što je akcija po izveštajima iz 2008. godine, nominalna vrednost akcije, ne znam, 3300 dinara, a obračunska preko 4000 dinara. Oni su je, znači, spustili to, znači, na 1200, to ne treba ni gledati, berzu uopšte ne treba gledati, jer ona je potpuno namerno uništena i sad je jedini način, znači, da se znači, iznađe ili kvalitetan novi vlasnik u lokalnoj samoupravi, koja bi onda zajedno sa nama napravila novi upravni odbor, novi menadžment, novu poslovnu politiku. Ja sam predsjednik Balkan Business Centra, imamo oko 130 kancelarija po svetu i sada smo, izvozili smo prošle godine jabuku za Rusiju. Rusija može, u Srbiji bude po 260.000 tona jabuka, nažalost, najmanji broj ode u izvoz, i ovo što je rekao, apsolutno je tačno, znači neki drugi, to smo već ovdje govorili, znači neki koji su bili ekspoziture vršačkih vinograda, danas su brendovi, a vršački vinograd kao da ne postoji. Prema tome, imamo ideju šta bi se radilo, ali nemamo moć, nemamo pristupa i zbog toga je vrlo važno znači, da vi ostanete i dalje jedinstveni, da ide se dalje do kraja, a da se pokuša znači, kroz ovaj oblik. Znači, ili lokalna samouprava da uzme da se tender zaustavi i da se lokalna samouprava pojavi da ona dobije taj većinski paket akcija, ako to prođe, ili da se uistinu nađe neki ozbiljan igrač, da to opet ne bude neko koji, imali smo slučajeve da se raskine ugovor, pa stave svog zastupnika, pa dođe novi, a u stvari to ona je isti samo preko nekoga drugog. To liči i ovdje, tako. Da, znači onda gospodo, a ovo ponašanje zastupnika kapitala, zato smo mi insistirali da zastupnik kapitala bude iz redova manjinskih akcionara, jer smo se mi izborili za taj raskid ugovora, mi i vi zajedno sve, i tražili smo da se tu napravi, nek se uđe lokalna samouprava, nek uđe iz Republike neko, nek uđe iz sindikata neko, jer ako neko ima dobre namere šta se krije tamo iza zastupnika naziva i ostalo. Nažalost, to je sve uskraćeno, tako da sve te kombinacije ostanu. I posljednja varijanta, znači vidim, znači Srbija će za par mjeseci da bude na ulicama sva, jer ovo je nezapamćeno šta sve nam rade, znači posljednje, gospodo, morate biti spremni da branite svoju imovinu. A branjenje svoje imovine, radikalizacija, protesta, blokada firme i sve ostalo, gledate po Grčkoj šta se radi, Italija, Španija, Francuska, sve to počinje, znači jednostavno, ne može niko da se izbori za vašu imovinu. Ako čekate sa nama 5 miliona da dobijete Dinkićeve akcije po 1700 dinara i da se spasite tako, znači to su potpune obmane i laži. Znači, vi imate kompaniju koja je vredna. Proveli ste tamo 30, 35, 40 godina, jedini način sada ići tu. Znači, imate, vlasnici ste u tom delu, ali zbog bahatosti, zbog bezobrazluka, zbog korumpiranosti administracije državne, zbog određenih ličnih interesa nekih ljudi, zbog malih feudalaca u Vršcu koji su se ubedili da su neki veliki igrači, znači oni jednostavno sve to blokiraju da bi šta je cilj? Preoteti taj jedan, tu zlatnu koku, uzeti za male pare i sačekati pravi trenutak za 3, 4, 5 godina prodati to velikim igračima.